Muzička šansa, konkurs za mlade bendove je otvoren. Malo pre smo obećali da će nam naša Ana Mudrinić reći više o tome. Ana? Da, Ana, reci nam ko sve može da se prijavi. Da, Senka Milenko, na ovaj konkurs mogu da se prijavi svi mladi između 18 i 30 godina, dakle muzički bendovi novosadski koji žele da iskažu svoju kreativnost. A o detaljima razgovaramo sa Vidom Malbašićem iz benda 5 minuta slave. Dobro jutro i hvala što ste izdvojili vreme za nas. Dobro jutro. Pozdrav svima. Evo, dakle, vi ste, vaš bend 5 minuta slave prošle godine učestvovao. Kakva su vaše iskustva negde i zbog čega bi preporučio to mladim ljudima? Jeste. Naš bend 5 minuta slave je prošle godine imao priliku da učestvuje na muzičkoj šansi. Iskustva su svakakva, ima i pozitivnih i negativnih. Šta se nama svidelo kod toga jeste što, i zašto preporučujem bendovima da se prijave, jeste zato što mladi neafirmisani bendovi na taj način dobiju, kako da vam kažem, prostora za rad u studiju, dobiju šansu gde će zaista ući u profesionalni studio i snimiti neku numeru. I dobiju jedan video spot koji je zaista potreban svim bendovima za dalji rad, probiju led time i tako dalje i tako dalje. Koliko je to vama značilo s obzirom na to da ste izdali prvi album u septembru mesecu i koliko vas je negde podstaklo da nastavite tim tempom? Jeste, mi smo svoj prvi album izdali u septembru, a pesma za muzičku šansu je izašla krajem decembra. I samim tim je nekako bilo kao, izdali smo prvi album u septembru, krajem novembra je izašao naš prvi spot koji smo radili o svojoj režiji i onda zatim mesec dana kasnije je izašao spot koji smo dobili od muzičke šanse. Tako da to zaista bio onako za nas jedan uzlazni tempo koji mašina je radila punom parom u tom momentu. Sad smo nažalost srozani zbog ove situacije s pandemijom, ali bit će bolje valjda. Do kada su prijave, rekli smo, mogu da se prijave svi oni koji su između 18 i 30 godina? Jeste. I moraju da budu sa teritorije Novog Sada, ili ako ne baš svi članovi benda sa teritorije Novog Sada, moraju određeni članovi benda da budu sa teritorije Novog Sada ili da studiraju u Novom Sadu i da imaju neku prijavu boravka. Prijave su do 15. jula ove godine, znači još samo par dana, tako da ne verujem baš da koliko mojih kolega gledaju jutarnjih programa, moje kolege spavaju, ali želim da pozovem svoje kolege muzičare da se prijave na konkurs. Evo, vama poklanjam naš CD. Izvolite. Eto, dakle, to je još jedan podstrek i poziv mladima svakako da se prijave, samo dobre stvari se očekuju. Nadam se. Hvala mnogo. Eto, dakle, čuli ste svi vi koji ste u bendovima novosadskim sa teritorije Novog Sada i želite da se isprobate u nekim kreativnim novim idejama, možete da se prijavite na konkurs do 15. jula, a sve podatke možete pronaći na Facebook i Instagram stranici Saveza studenata Novog Sada. Studio. Da, hvala ti, Ana. Eto, čuli ste svi koji su zainteresovani, konkurs i dalje traje.